Da, rekla sam da ne bude kao ne bi imala ništa nikad s Matijom. Verovatno kao utrenu, da kad bi sad iz krajnosti u krajnost, reč koju da. Nisam mogla setim jutros. Evo idemo u krajnost. Kad bi došla situacija da Mate u nekom trenutku krene da poljubi ili dođe do toga da imamo nešto, ja bih verovatno poklekla. Iz kog razloga? Iz nekih starih razloga, iz neke stare ljubavi, stare emocije i privlačnost. Ali ne bih mogla da budem u vezi sa njim ovakvim. Nikad. Nikad. Ne bih uopšte poželela to sebi, nikom.